Ja zaista ne želim da se mešam unutar partijske odnose bilo koje stranke i sve stranke imaju neke svoje unutrašnje procese, nekad ni malo jednostavne, složene. Što se tiče odbornika koji su bili ranije odborničkog kluba Demokratske stranke Srbije, oni su bili prošle nedelje kod mene, razgovarao sam, oni će u ovom trenutku nastupati kao nezavisni odbornici, ovi će podržavati sadašnju koaliciju, to je njihov stav. Pretpostavljam da će u narednom periodu pokušati da uobliče, odnosno formulišu neko svoje političko delovanje, da li u nekoj novoj političkoj organizaciji, da li možda sa nekim drugim odbornicima i formiranjem novog odborničkog kluba. To je nešto što je neizvesno, ali je za pretpostaviti. Jutro sam imao razgovor sa predsjednikom Skupštine grada. Gospodin se je već mogao obavestio da oni nastupaju i dalje apsolutno kao Socijalistička partija Srbije. I za Srpsku naprednu stranku i za mene kao gradonačelnika u toj konstelaciji nema ništa sporno u ovom trenutku. Ako bude funkcionisao odbornički klub SPS-a, za nas je to nešto što je daleko jednostavnije za dalje funkcionisanje.